Javlja nas ljudi ponovo, znači, bože. Hajmo. Jesi ti? Eto te. Hajde, nema metak, ovdje 35. Imam ja pušku puno metaka. Hiti granatu, ako. Hajmo kampovat. Tam čučni, ja ću ovdje. Evo ću, Tak. ovaj, učeš tu. Dropaš, ajte. Jep. Ubio sam jednu fjetku. 24 života. Bum. Leva lisko. Ima dvojca. Dos trojica protiv prvog koji izađe. Bum. Leva lisko. Pobjegli smo, ha. Konji. Masa. Masa, Allah. Dobio u mene punta. Sad tražim sad. Ja sam dao na istoj strani, hod vabovat. Evo. Jes. Ajmo upijemo. Pogriješi. Popšić će da opet kampuje vode. Čekaj sad opet tu, evo. Evo ga, ne. Evo ga. Evo imaju dvojica. Mene sam da gledam, imao ljudi. Rokno sam jednog čovjeka. Evo šednu. Baš ide još jedan. Nema niko, hajde vi vam. Gledaj. Evo jednu, pas. Evo. Čučuo sam ovo. Eto ga. Tu. Runko, tu bio kao. Kakva sreća nije se pitica. On se okrenje puca ovog i njega s leđa ubije. Pa vidio se. Hajde ovo umaš sad, nema niko. Umaš, hajde. Hajde ovo noć, pardon, njoj. Uzme bebku. Hajde, tako, ovo ne vidim noć toga. Nema ovo ništa. Nema nikog, nema. Nema noću. Evo, pobjedili smo, tako je. Vidio. Sad je. Ima bebku. Kur duše putak jeboga, tekme. Ajde lopak, opet vam. Hajde. Idemo. Idemo dole, idemo. Imam ja bombu. Hajmo kampovat, od dva. Ajde tamo. Pa nećemo biti, da ih roknemo. Da imamo VH pa da gledamo ovako kroz. Ali nećemo biti da čipne, mi smo dobri ljudi. Hvat se bilo nazva. Treba vam ljudi, treba se na nas. Evo ga, moram postati bomb, haj za mnom. Evo ga. Prc. Pazi na prca. Znači, gotov. Ono mnogo prdi. Gotov. Postavljaj bombu, bolan, A rokno, pazi, aha. Rokli su od njega. Gotov, ja sam postavio bomb. Evo, dobra, pušaj. Hajde, upijemo ovo. Čekaj, uzmem kalaš. Ovo i...
Ajde ba. Ovu bombu, ovu baš. Uspio sam dobio na postavi. Čak, pas. Ovo sam ovdje. Aj ti tako tu. Ima ovo naš, jel? Ja bi se neprijatelj. Baci bombu. Moram poslati bombu, ide za mnom. Ej, koji si dobro? Pasta, čuvaj. Jesi stavio? Jesam. Sad pazimo na bombu. Pobjegli smo. Sad nisam. Samo vam popiti. Hajmo. Ajde, dok sam ovo. Ovdje se rukaj, pazi. Roknuo sam čovjeka bombu. Ajmo, malo, Ulazi, rokaj. Evo ga, gotovo. Evo još jednog, rokaj ga. Headshot. Gotovo. Imam 7 helpa. Ja imam stuli. Ja imam 7. A ja idem bombu. Ja idem da plantam bombu. Evo, pero... Imaju dvojica vanzovi kući. Mene metak pogodi, ja sam gotov. Eto, sam rekao. Evo, bombu. Oni... Mike! Ej, ovi uslaši na kraju. Ajmo ovo. Jest. Evo ja. Ajmo. Zvoni. Neću. Pa što ima ovog? Čega? Ovog. Ajde ulazi, samo ruku. Evo tam. Evo. 63. Headshot, ubio ga lik. Zvoni. Jeste živi, bolo? Jel? Hajde ti si meni. Evo ga. Ja sam uzeo tandaru. Ono veliku sa 200 metaka. Sad kad neko dođe samo puca, znači ovako. Aha, vidio sad. Bolje da vidim. Ajde. Vidim čovjeka da prođe. Ispred mene. Pucaj! Samo rukaj.